easy. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Jó ja ustao sam. Imam jedan dobar vest, pa dobar, možem da kažem da dobar je. Najdobar vest je da najdobar vest je da naši smo nađmamu. Kako zove Fekete Tamaš, on kaže da došle hitan pomoć, ali malo laže, jer našli smo je tamo u Jarak negde. Pokupili smo je, javite se sada, pa i vi da vidite ko je nađmama, sad će ona tu da vam objasni neke stvari, šta ne sme da radite. Miščak. Sarostok, došao sam juče, napravili sam fantastičnu žurku, gostao sam za mene u Bali Zenti, nađmamo nabatali smo, zato što pao je dole i zato što kad rekao sam ej, kajte, haram, hodnem! I onda kad svi skočili su, nađmamo skočio je, što je radio je, i ona nenormalna bila je, pao je marama, pao je ona dole. Mi zvali smo hitan pomoć i doleli su kući, ona sad javit će se, sad mi zakovat ćemo jedan kave, pa sad čujemo se, kad gostujem javim. Jure, jes, ja nađmama sam, od ovog za Čabeza, šalo. Pričao je nešto da ja probao sam ja nešto i to neću lagati, to tako je bio je da DJ Fekete Tamaš pušta je, sad pijem tu čajevi, dolazim za mene, za sebe. To totalno fantastikuš je. Upit još 3. Svi osjećate mi, ja Sebol sam, ja što imao sam otvoren profil za ove cicamaca. Ja tada kažem vam da napravio sam za mene i patel što ima na telefonu, onda ideš levo, desno, sviđa mi, ne sviđa mi, sviđa mi, ne sviđa mi. Ja meni svi sviđaju, ja ne dobijem da ja njima nešto sviđam, zato što ja ne znam. Jedan mi je rekao, tvoj kosa je smiješan. Rekao, tebi ovo tu, to ti je smiješno, zato što nema.